Veliki pa svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Minecraft preživljavan. Ljudi moji, imam jednu važnu obavijest za sve vas. Ukoliko želite da vam streamujem Minecraft redovno, to ćemo pokušati na idućoj platformi koju će vam jednostavno ostati dole link u opisu, tako da čekirajte. I naravno, prošlu epizodu kod Kaca možete pogledati, izašla je u 9 sati ujutru, tako da otište brzo tamo i pogledajte kako smo se mi pojavili u ovom tajnom preživljavanju. Bukvalno pravimo jednu tajnu bazu, ali pod vodom, tako da bit će dosta zanimljivo. Uglavnom, idemo odraditi jedan 5 second challenge, tako da imate 5 sekundi da lajkujete video, pretplatite se na kanal i uključite notifikacije. Ljudi moji, još malo do 100.000 subscribera, tako da svi izgrnite potom subscribe-u, ali hajde odbrojimo tih 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1. Ukoliko si uspio, napiši dole u komentar hashtag Tinis, hashtag jesam, kako ti mogu ostaviti srce na komentar. Prvi 250 dobio srce, tako da požurite što prije da to odradite, jer jednostavno tako što dobiti srce na komentar, a oni poslije koji napišemo vidjet ćemo ako proleti ovako Tinis malo pros komentare. Ali da više ne ljimo, idemo se baciti u to Minecraft preživljavanje. Uništi taman šta sam ti tija reć, nemoj lupa tu, ma nemoj lupa, vidim roka, bolam. Vidim, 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 kako se ga stavio, vidiš kako se stavio, jesi vidio? Šta si ga stavio? Pa da pržim kamen, torč. A šta si ga, aha, to si stavio. Uglavnom, Dani. A to kad stavio, tebi se svidio. Jaj, je, svidla mi se kad ga ti, bož, sad ću me budali, šta vam priča? Family friendly, znači, bože. Pa što si makio bro, dodajde bolam. Učuje kad se pozdak u praznu pušku. Ej, bez budalena. Uglavnom, ljudi moji, ukoliko niste vidjeli, uglavnom pomjerali smo se od tamo i ovdje ćemo napraviti jednu podzemnu bazu. Međutim, sad je pitanje, da li želite da povežemo jedan tunel, na primjer, da tamo napravimo još jednu podzemnu bazu, međutim da ta bude po nekim staklom, da to lijepo bude, da lijepo izgleda, ili da napravimo još jedan tunel uz koji će se naravno moći ući u našu kuću. Tako da imamo dvije te opcije i ispod naše kuće se nalazi lava, tako da morat ćemo oprezno da kopamo. Ukoliko to želite, napišite dole komentar čisto da vidimo koliko vas ima da to želi. Hvala puno što si mi donio ovaj bro, međutim, ovo meni ne treba, gdje si ti otišao? Budalo, što radiš ti? Skoro sam umro. Šta radiš, rekao ti, budalo jedno? Pa, ništa, išao kopati ovaj kamen koji me nervira. Joj, daj, iznerviram, ajde dole, bola, polaz, treba puda stvarat ove sve stare, čuo? Dolaz dole, bolan. Alo! Mrčo! Odi vamo, bolan. Gdje si? Mrčo, ba dole, ne roni više, utušće se. Ja treko, prestani još pušiti cigare, ti neć, pa neć. Puši, budala, prestani se. Ma daj, nemoj, bolan, svi znamo. Ma ja, ljud moj, čovjek 4 kutije dnevno cigara, roka, znači pluća crnija nego... Ma ne mogu, ko baklava u pokjeru. Čekaj, stani sad, sad sam ti ovdje da stavim ovu peć i da je ubacim. Ma ja ovo rokam, znači, šta ćeš tu peć? Čekaj, bolan, čim je, imao sam ja, ma ja šta, on meni ovdje stavlja, ma treba, ođe on tor stavlja, ma dobro i ja sam stavio. E, znam šta ću ja napraviti. Šta si trebao, šta si ti joj napraviti? Ja ću ovdje. Šta kopaš dole, bolan, mrčo. Ide vidit koliko mogu. Ako si, umrem, umro sam. Ti ne zatvorio si me. Konj jedan. Dobre, uglavnom ljudi, ovdje se gore penjemo. Zemlja, buras. Kako zemlja? E, pa tu dole možeš naći dijamanata, mrčo. Eto. Ja. E, ali brate, mi moramo ovdje i neke sobe. Joj, ovo ili ćemo zakrpat, ili ćemo ovdje napraviti neki podrum, eto, čisto da imamo još dodati, zamislite, dodati podrum u, ajmo reći, podrum u tajnoj bazi. Dakle, da, morat ćemo napraviti neke prostorice. Vidje ovo kako, ovo će biti kac, ovo će biti kac, ova soba, pošto to ne odče ni našta. Novi resurs. Kakav resurs? Ništa, ne mogu izaći van sad. Joj, vrate, da vidiš svoje sobe kako će ti izgledat. Znači ima da te zatvori ko prnjaru, braj, ovo je. Čekaj, imao sam ja iz stakla. Gle sad ovo. Ovako. Ovo. Ovako. Ovako, evo, da se čovjek iznenadi, da ga moramo nekad išpionirati, da vidimo što on radi. I treba će nam jedna vrata, vrata ćemo ovdje da napravimo, međutim morat ćemo od ovog drveta, evo moderna ćemo mu neka napraviti, da ne bude da Tinex tedi na kacija, pa nije Tinex. Ovako, nek se otvara prema unutra, čim uđe ne kupane, tako da, neka njegove tu prostorije, ja sad sebi moram napraviti neku sobu, evo, a i ona ću ovdje, ajmo reći do njega, ali u mene će naravno malo to ljepše da bude, tako da, odmah ćemo to da proširimo.
Kace! Oš ti doć pomoć vamo Tinexu, ha? Jel ti vidiš mećete di se ja? Pa mili ti. Pa jesi ti normalan pa je. Ma išao ja provjeri što ima. Ma nek ti provjera da te hoće lava jedna doda, to će neki zombi dog creeper. Više me. Jel to, hoće te ubiko, hoće te ubiko, aj prizna da će te neko ubiti. Aj prizna. Aj ješte, šteta, šteta što te niko neće ubiti, ja stavam po nodu brat. Ja stavam po nodu. Čekaj, što si ti po nodu? Sad treba ovo ovako. Ajde bolan, što ovo ovako sporo kopa? Jo, ja i dalje ljudi moji smrdim, znači nisam se kupao 4,5 dana, evo 5. dan, čak mislim da već noć i pada. Da šta braj moj, mogu smo mi spavati ako ovaj dođe. Mrčo dolazi ba, gore baš. Joj, šta će mi s ovakim cobblestonom, možemo da sagradimo ljudi moji dvorac neki braj moj, dvorac. I ali treba će nam za onaj tunel brate pod vodom, ali to smo mogli čak negdje gore iznad, tako da i to ćemo da provjerimo. Ide li to? A, halo, e me čuje. Ajde pa ajde, izlazi ba odozdo. 3 godine ti treba. Znaš koliko duboko možemo ići? Koliko? E, napravio sam ti brate ovaj, vidi ovo što uradi. Evo te van tvoje sobe. Šta ću tu unutra? Ajde ti soba. Jes, budala jedna, pao sam dolje sad. Jel, mogu sam se ubit? Mogu si kodno slam dragi. Brate, popun to, ja sam te sobu napravio. E, soba ne može biti bolja, priznaj brate, ali priznaj. E. Znači, potrudio sam se, znači, bože da je napravio. Willkommen. Šta? Šta, willkommen. E, ne diraj mi, brate moj, taj. Šta je bilo? Vrati mi krevet. Vrati krevet, ja sam. Ležat pored mene. Neću ležat pored tebe, prdiš, a i smrdim ja. Aj ti smrdiš. Usmrćemo se obojica. Usmrćemo se obojica. Jel imamo mi pećnicu? Čega, ima je, pa jedna. Čovjek ne zna ni... E, brate, ja čujem vodu negdje ovdje, znači ovdje ćemo uskoro izvrnuti na ovo, tako da moramo se pripast. A čekaj, sam da se ja ovdje proširim još ovo, da si mogu lijepo staviti prostor neki. Čekaj. Vidje ovo, ja moram na ovo crveno, samo mene ovo ružno izgleda. Ali aj nema veze. Čekaj sad, mi ćemo to drvetu naravno da ogradimo. Vidje ovo. Ma vidi mene šta kopam, šta si ti žališ, vidi mene. A šta kopaš sad tamo? Šta kopam? To mrčo, tako razvali, ja šta ćeš? Znači, više prostorija treba da se napravi, budalo jedna. Ovako. Slušaj, treba mi jedna, tri komada mi treba. Aj, ovo će se evo. Trebam ovo sad slomit. Brate, i imen treba irona, imam jedan. Dobro, imam stik, dobro. Dobro, i treba ti irona. Trebaš ti nama donji? Imam. Ljubura, ja čujem vodu vamo. Joj, jala, šećera. Ovdje će vamo, brave moj, naš kako da nam gori. Ako izađe, odmah zablokiraj to, ti je to šta zbojiš. Ma joj, hoću, kako da neće, evo, poletio sam, brate. Ma ništa ne fali. Hoću sam ti blokiraj to. Ma ja, prema vani se vrata otvaraju, ovo je. Ma dobro, aj more ovako malo provjeriti. Gdje mi je kre... Joj, gdje međe krevet ostave, aj bola, let spavat, nos tam u svoju sobu, pa nećemo cijeli dan samo kopat ovdje. Aj, iskopat ću ti glas. Ma vidi ovo, još dekoracija, stavio tepih ispod, brate, tespis. A šta ti ovo? Pa to mi je da mogu lavo ovako udara, brate, da postanem pametniji, razumiješ? Ja tako radim exercise ili ti ga vježbu, jedno dva sata, brate, moj glava postane bolje. A dobro, šta ti ovo tu dolje ispod kreveta crveno? Pa to mi je tepih. Aha, oprosti. To sam ti ja posebno naručio from Turska, brate, moj. Da vidiš ti dol na pijac kupio 5 maruna, brate, moj. Ne more bolje bit. Turska kvaliteta. Ne! A nosi, biži tamo bolan. Šta će mi? Vidi ovo, sad će pukt ova tepsijaša, ajde. Neka ti pukne. Ajde, spavaj tamo, lako noć. Čuje, zaspiju se. Ima da se utuši. E tako ljudi moji, zagradili smo ga. Evo čuj ga, evo ga se probudi, majko mila. Ljudi moji, idemo mi let spavat. Joj. Šta je ovo? Alo Tine! Alo me... Ko me je zagradio? Bože, sačuvaj. Alo!
Već deja, šta je ovo? Šta je? Šta je bilo, bolan? Po šta je ovo bilo? Čeći, neko me se radi u mom lasicom. Ja jeo samo, bala, šta je bilo? Šta si ti tu radi? Pa ja tebi napravio sobu, ti se pru novu sobu praviš. Šta radiš ti? Jesi ti normalan? Jel? Šta je bilo? Pa ja tebi vamo sobu napravio, gledaj ovo. I ti tu sam spavaš. I još sam gradio, gledaj šta si gradio. Džubre jedno na... Da, ba, šta sam evo vam spavao ko zaklije. Umro sam skoro. Ajde, biži tamo, ajde, biži tamo. Čekaj, da izađem gore, trebam sve donijeti stvari, ljudi moji. Trebam sve odlazgo sve prnije da imam ovdje za proživljavat. Oj, idemo mi vamo da, ljudi moji, odemo po naše stvari, da idemo šta nam gore još bitno ima. I naravno da sponesem još drveta i svi ti neki stvari. Idemo pić bangoš skroz, i ovdje bi trebali ovo nekako produšt. A vidiš ovo čim staviš skroz gore i ono raste skroz dole do po... Do poda, razumijete, op, idemo sad još jednom gore, ajde, pić bangoš mali, sad ga raho, idemo. Šta imamo ovdje se, ponijet ćemo ovu jednu pesnicu, koliko binsta ne treba, ponijet ćemo bo da se moramo fajtat s nekim, ovak plenkova treba nam drveta, ovo ćemo jedno ostaviti čisto da nam ne smeta, ovo nam također ne treba, gravela nam sigurno ne treba, tako da gunpowder nam isto ne treba, glass plin, ovo nam također, ajde, ne treba, nećemo ništa od ovoga više nosit. I bambusu i štapa, aj nek to more gorit. Senda nek imamo za svaki slučaj. I joj, trebamo onoga pitat. Kace! Alo, jel on ovdje? Nije on ovdje. Joj, on ostao skroz tam. Joj, odavde izađeš, znači, bukvalno koji džungle da izađeš, ali ovo je moja kuća, znači, razumi. Joj, ovo se još nije, joj, ovo ćemo ljudi mora da uništimo uskoro. Joj, onog mrče, on još nije došao. Alo, vidi ovo. Joj, ovo da siš, znači, lutrija da ne pogineš. Joj, što je? Eno ga on dole. Dobro, sad ćemo se ljudi moji skroz odele da spustimo. I da malo ovo gore još sredimo. Vada nije uzeo ovo moje. Nije, evo, pičelci. Joj, moramo ljudi početi davati neka imena za ove ovdje stvari što mi imamo. Ojca, dobro. Vidi ovo, ovdje ima gravela, malo nam izletla na površinu. Op, ajde, još sam se udebljio, pa ajde, ne mogu se spust dodale. Kace, alo, alo, imaš pikekse neke, brate, treba mi, nema lopat. Nemojte, daj mi, tako. Dva komada. Slušaj, opala. Gdje ćemo čestove postavljati? Pa može tu, brate, može tu. Ali ovo ćemo onda, čekaj, daj po maksimalno. Čekaj, ajde da ih postavljamo, čekaj, ajde onda ću i ovo tu, jer sam i napravio dosta stvarno. Okej, može. Zato što nam treba tine. Evo ja sam donio još jednu pešnicu, nek imamo stvari, znači nikad neće biti dosta. I ja ću sebe napraviti vam jedan čisto onako čest, da imam, čekaj, malo isto jeđa ovo čega. Evo, napravio sam ovo tako. Ovako, to mi da, idemo sad vamo staviti jedan čest ovdje kod sobe, mogao sam ispod ovoga, ja sam ljudi moji inače ovako, razumijete pizzajzle, ja volim da to sve bude onako cakum pakum, tako da evo da bude nešto ovdje kod neka dekoracija, ne smije reći kaka, brate što ti ovo nisi uništio ovdje kad već moš, op, vidi ovo, dva samo, pa jado, evo sad ovdje da ne moš otvorit ovaj čest. Kace, na što sam ja još gore mislim? Ovdje veće da što si mi ovo stavio? Ma nisam ja, banana je kriva. Trebali bismo negdje još stakla stavit, vidi ovo. A brate, ti počneš kopati, a šta ćemo ovdje evo unutra? Sad ću ti ja pokazat, sad ja imam brutalnu ideju. Aj čekamo te, eto, ti imaš najbrutalnu ideju, ajde. Tako je, slušaj, ovdje... Majko mila, prezvaj sotene. Ovo je prostor, sad ću vidjeti za šta. Za šta? Sam ti, daj mi jedno... A što tamo? Pola dana mi daj sašvitno. Ajde bolam pa čekam te, pa tri dana ti treba. Vidj ovo, vidj malo što kopa, ide to te... Još šta radim. Još šta bolan, a ide to te pravo, evo ja ti pomoći. Te, sam to treba... Sorry, očao si spre mene, očao si spre mene. Čekaj. A nemoj spre mene! Pa budalo jedna, šta mene... Ajde imam kukisa, nemoj mi tu pančar bolan. Kukis, to bi puno znači kad ono ne... Evo ti jedan nek imaš, aj pojedi kukis. Ovi za pešnicu, evo vidio. E, to. E, dobro si imam, brate, ja uglja. 17 komada, mogu odmah ovdje stav da imamo za pešnicu. Voda. Šta bolan, voda? Joj, KC, pa ne gledaš ništa. O, buras. Vidio, poplave, majko. Sa sreće postavim noge ko spuže pa upiju odmah vodu. Dobro, čekaj. I šta ti sad tu misliš? A reci mi šta hoćeš tu! Ništa, ovo ću zatvorit. Ne. Čekaj, a hoću ti kažem. Hoću. Znači ovdje ne idemo. Dobro. Znači ovdje je zabranjeno. Dobro, šta tu? Šta je tu?
Ja tražim prostoriju da napravimo da imamo vrt dolje, konju jedan. Pa bravo KC, bravo. I odaj donijet, odaj donijet malo zemlje kako još nije noć. Može. Dobro, nije noć još pala, donijet ću ja zemlje čisto da imamo da moramo neki vrtić napraviti. Ja i Vita, Vita imaš sjemena tamo. Imam svega, sam požuri brate noć, evo. Još malo pa će past. Oj, ajmo bokom. I oj brata što ga ispravi životom. Vam sad ovdje brzinski skroz, gledaj sad ovo, opa, jo vidi ovo, neko ovdje rupu napravio. Pokovat ćemo ljudi moji malo drveta, i ja vidi ovo, čim sad srušim ovo, sruše se i bambušo štap. Nema, teenage quick math, buraz, quick math. I ja, ako ovo srušimo će to tako doći, ma neće, ali nema veze. Kog ćemo ponijeti, aj ponijet ćemo jedno desetak, da odmah dole ljudi, znači, bukvalno da dole možemo da preživimo, bez da išta radimo. Stani. Bez da moramo izaći oni slično, 17 komada, mislim da će biti sasvim dovoljno. Ajmo sad ponovo, pitch bangoš, ovo je naš pitch bangoš od moj, znači prijevozno sredstvo od točke A do kladionice. Op, ajde skoči, joj, ajde dole. Uglavnom trebamo se samo još dole spustiti, KC, alo, nosim ti ja zemlje, e. A znaš šta je problem bra, e, stani bola, nemoj puno bola. O, neš puno, evo ja sad ovo, u dubinu ovako. Ja, ali treba ćemo zapravo sve u dubinu. Još jedan dole, ja. A moramo isto napraviti. Ne moraš sve. Neki putić ostavi, da. Put ostavi. Aj, vako ćemo. Čekaj. Samo u sredinu. Ovuda da se, vidi, stani bolast. Jesi ti medjet života mi evo. Šta je bilo češće? Šta je ovo ovdje, ništa? Jesi donesao možda kanticu s vodom? Pa imam kanticu, ali nemam puno vode, evo tebi imam jednu za... A mogu si malo vode osvijeli, ta mrčo. Lako je tebi. Šta sam... Evo tebi, šta ću ti osvijeli? Čekaj, imam ja 59, ne brin se ti. Ali svijetli da... Ma nek svijetli, znači vode ko Betlehem, dragi. A ja treba sunca, treba. Evo ovako sad, a di ćemo stavljati zemlju? Nisam baš toliko puno zemlje punio, ono. Razumiješ? Ovako. Sam postavi koliko imaš čovječ. I, ali trebamo napraviti ono, izvor vode ono s tri kocke, razumiješ? Evo to ćemo ovdje napraviti. Ne, joj, jedan sam pogriješio. Čekaj. Evo tebi jedan bucket, aj ti već donesi jednu ovu koficu vode. Čekaj, aj daću ti još ovu drugu, čekaj, stani. Ovako. Sam ću ja njega. Evo ti. Evo. Sluši, sad ću ti ja pokazati. Ne, dobro. Ajde, slušaj, samo otiđi, bolano, otiđi samo. Da otiđem, dobro, ja, ajde. Sad ću ja doći, drž se samo tu. Pa držim se, pa ne mogu niđe otići. I ako imaš zemlje, slobodno ponesi još malo. Evo ovdje, gdje ovo fali mi sad zemlje. Joj, majko mila, aj na veze, strpit ćemo se ljudi malo. Čekaj, možda on ostavi ovam zemlje, nije. Ovdje, nema, ovdje ne. Evo zemlje, vidi zemlje, 16 komada, ušutio se ja, džaba morao tamo ići. Čekaj sad. Ovo ovako, i ovo ćemo isto srušit, i ovo ćemo isto srušit, ili nećemo to srušit. Sad je pitanje da li ovo srušit ili ne s... šta sad urat? Ma znam ja šta ću ja urat. Mi ćemo... ovdje napraviti još ovako. I ovo bi mogli proširiti za još jedno, pa da ovdje prolazi, ma ja šta ćemo. Ovdje... Pa oće li onaj ko da je ošao 100 km po vodu, pajdo, pa ne vjerujem ono. Neka ovoga tu. I sad, kuda ćemo napraviti put? Evo ovdje ćemo put. Kako ću ja sad ovdje put napraviti? Joj ljudi, ja sam se totalno živ pogubio. A majko, ide li ona? Ide li to? On se ugušio života mi gore. Pa čim on nestao bila s onom vodom? Alo, KC! Čije je ono čuo? Prepade me bola mrčo, ajde spuštaj se, ko da si, ja mislim od, ko da si na izvor vode još u Saharu, da me neko ne rimuje. Ja, res ti slobodno pusti. Ma, ne, ja, daj mi van dva te vode što si. Ja bi usipao, jel mogu? Ajde usipaj. Gdje usipam? Tu. Lijevo. Gdje? Lijevo, tu! I, eto, i sad imamo unutra, ne, vidiš. Daj mi sad koficu vode. Da, može i tako, ajde. Čekaj. Evo ti druga. Ajde, dobro, imat ću jednu. Stani, bala, stani. Ajde sad ti, uzmaj vodu. Ne. Što? Šta radiš ti, bolan? Slučajno sam buraz. A
vidi ono. Pa jel ti znaš odakle treba vodu uzeti? Je, pemo miša, a? Evo ovako, eto, nepresušni izvor vode. Opet on! Pa brale, znaš li uzije vodu iz sredine? Evo, uzimam se. Pa ne! Pa uzimaš ti sve! Pa ne uzmam, vidi ovo. Evo ga, evo ga, puni, puni, će. Evo ga, ovdje, to je gotovo. E, slušaj sad ovako, molim. Stani. Ovdje, znači, to nam je čak i previše vode, čekaj. Pa nije, bolan. Jest, ja bi onda, što bi ti nekako bi to izgledalo, buras? Što? Moramo, pa ja bi, gledaj, iskreno da mene pitaš. Šta? Ja bi ovako. Što radiš? Pa to bi se posadio tu. Ali ne more do tamo doći voda. A, pa dobro, evo ja ću sad napravit, gledaj sad. E, sad može. Ajak. Sad je dobro, sad imamo više ovoga. Pa ajdo, ne more doći do tih lijevi sa blokova. Kak? Kako ne može? A vidi ovo. A, može, može, sorry. A. E, imam ja, jesi napravio krampu možda ono? Imam krampu, čekaj. Ajde, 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 imam ja sic, ja ću ma... Joj, će se imam sic ostavio. Joj, gore sam ostavio sic. Imam ja, ja sam uzo. Imaš, ajde, ajde, požur bola da ovo još ovdje dovršimo i to je to. Čekaj, samo malo. Ajde, nemoj skaka ponovo po tome. E, sad gledaj. Mislim da mi je tu, tu. Ajde. Pa vidi more se i tam posadit života. Iako nema vode. Ma ja ti kažem. Ma to, ma ja to upio ljudi moji kroz zemlju, pa nije to vrana, razumiješ? Ja, pa ja razumiješ. Aj sad. Slušaj, gledaj sad ovo. Šta? Ovdje ću. Aj bolan, sam ti to, sam ti to ko kopava. Aj da okopava ovaj bolan. Pa ne mogu. Pa ne moreš to, na... Aj sam ti posadit taj, da mi imamo pšenici. Ja, evo sad ću ja. Tako, tako, to uradiš i sad samo staviš sic, jel ti ga sjeme? Evo ga, stavio. Evo, tri dana, treba evo noć, isto pala. Evo, trebamo opet spavat. Aj, aj ti le spavat, ali idi. Sad imamo i vrt dolje. Je, pa to ti kažem. Aj ti sad taj kreveto, nesi, idi ti u svoju sobu tamo, gdje ti je i napravljena soba. Aj, da te vidi nas ti još ospavat. Evo, vidiš, vidiš da jesam. Gdje je moja, ovo je moja soba. Ja, ja. Ja moram uredit. Šta? To ću ja tu. Čekaj, nemam svjetla. Ovdje jedno, ovdje jedno. Ovdje. Ovdje. Aj, ovdje neka ima. Aj, ovdje. Ovdje jedno. Može i ovdje. Eto. Budala se zapalite. Laku noć. Laku noć ti ide.